U prvom setu je Berrettini odlično servirao, pa je svom protivniku prepustio samo jedan gem, da bi u drugom setu usledila mnogo bolja igra Karaceva, koji je imao odličan procenat prvog servisa, pa taj deo meča dobija sa 6:3. U poslednjem odlučujućem setu viđena je velika borba, ali u ključnim momentima više snage i koncentracije imao je Italijan, koji do triumfa dolazi nakon taj brejka u kom nije izgubio ni jedan poen. Na kraju, posle 2,5 sata igre, 2-1 za Matea Berrettinija. Bio je to njihov prvi međusobni duel. Ovogodišnje izdanje Srbija Opena održano je bez prisustva publike, a nagradni fond iznosio je 650.000 evra. Za 3 nedelje Beograd će biti domaćin jednog VTA takmičenja, a već 22. maja na istim ovim terenima biće održan još jedan ATP turnir, takođe iz serije 250. Sa Srbija Opena za Radio Televiziju Vojvodine, Jovana Kožlović.